3000 lajkova za samo bow challenge. Postoje tri vrste pušaka sad u Fortniteu. Upgradable puške, koje mogu da budu primal ili obične, kao one stare iz prošlih sezona. A mi ćemo danas da igramo sa primal puškama, ljudi moji. Tako da, bacite like i subscribe, 3000 lajkova za samo bow challenge. Instagram i sad spavki.at, zavalite se i uživajte u klipu. Idemo. Ok, braću, danas primal challenge. Šta znači primal challenge, verovatno znate, ali ako ne znate, to znači da ćemo da igramo primal puškama. Gdje ćete, sine, u selo, ste normalni. Znači, prvo što niko ne sleće u selo, zašto sleću ljudi u selo? Drugo što, brate, pavke sleće u selo, brate, će da vas pokoka. Pokoka. Samo da imam s čim. Pump, dobar dan na pump. Koji nije primal, još jedan, nije primal. Jao, ljudi moji, ništa nije primal. Bukvalno, daj mi nešto primal, molim te. Primal shotgun. Braćo, vid, to se zove primal. Primal shotgun. Ovo ćemo da uništimo, dobijemo big shield. Kako da ne, pa koga ja lažem? Vas, ne. Lažem sebe. Još jedan, vidio sam vidio s krajičkom oka, periferni vid, braćo, big shield pada. Vidite, vidite, vidite. Ako ne dođe na mostu, doći će na ćupriš. A do tad će, bratić, meni da malo namesti jednu bombonicu, a? Šalim se, bižiš. Neću ništa. Ja mogu da se prirušim. Jao, braćo. Jao, braću, vidio sam kod Ultraplexa, kako je ispizdao kad je on to vidio. Jao, braću, pa sad, pa gledajte sad ovo, klipća se zove, postao sam krompir. Kantel, stvari, za smeće. Ali me nisu skontali. Ne znam kako prestajem da budem prop, ali... Ali da mu zbiđim sve u glavu ovo, i joj, ja bi vrištao. Ne, on ga je... Unajmio. Evo ga ovaj, pored mene. Za ovo, 3000 lajkova. Eno ga lik ide na njih. Ne, prestalo mi. Kući, sine, ti što ne znaš da se popneš kroz ono stanje, a prolaziš kroz prozor. Mogu si mi ti opasan, brat. Kako mu je pun shotgun. Ovo je neka laž. Ovo je neka laž i prevara i obmana. I rifle nima primal, ljudi moji, sad smo full. Kako si, što si unajmio ovog, brate, si normalan? Što si unajmljivo čoveka, brate, da umre? Ćej, imaju ti ljudi duše. Aj, sine. Aj, sine. Duđi, duđi, tati, duđi, tati. Malo da te tata narenda. A, tek možda upgradeamo. Samo mora da... On je pofajtao sva drva. Ne, on je zapalio sve. Da, on je pališa, brate. Majstor pališa, smrdiš. Oćemo da upgradeamo, braćo moja. Ne brinite se. Još jedna kokoška. Moramo da idemo tamo da koknemo. Da koknemo kokošku, razumete kao? Ne, a? Nemoj sad da mi sve sklizne dole. Kokoško, ću to ubim dva puta. Gle, ovdje, ajte mi, vtf. Odakle? Na koju foru, šta je ovo?
neka mi neko objasni ovaj bat... Šta bre? Šta radi ovo sranje? Ne razumem, ja moram ovo da iskraftujem, ljudi moji. Trebam još jedno. O, brate. Šta je ovo? 3, 2, 1... I šta sad s ovim? Pija sam u rebusu, braću. E, žabica nam ne daje batačiće, tako da, ove koščice. Tako da, džaba. Ha, tuc. Da li ja tebe kontroliš? Pazi da, brate. To vidiš što me zavolela svinja. Al, brate, ja moram da roknem jednu od vas. Mislim, šta sad se radi? Bam, bam, zona ide, braćo, svinje. Zona ide, zona ide. E, čekaj, brate, opet mi trebao, mi trebao. Šta radi ovaj item? Meni nije jasno. Šta radi ovaj item? Pa naravno da neću da ga ubodem, jer što bi ga ubo, ono. A usine, to su bila dva njegova metka, ja sam ostao na pola health. Znači, ne smem da zamislim šta bi mi bilo... Ajoj. Ajoj. Aj bata, aj bate lud. Aj bate lud, šta ima čovjek sve? Neću da koristim ono kad ne znam šta radi. Što da ga koristim? Pada. Nemoj da pričaš. Šta radiš ti tu čovječe? Kad bi mogu samo da ga laseram. Kad bi mu neki primal bow. E, Tarzane, moj Tarzane. Moj Tarzane, F u četu iza Tarzana, braću, 3 F od vas u četu, molit ću. Pa naravno da me pogodi sa zadnjim metkom, što da ne? Ne udru. Neko smrdi? Najjači bow za rotiranje, najjači bow za rotiranje, braćo, u istoriji bowa. U istoriji itema za rotiranje, ovo je najjači item. Slobodno. A sam u dodo, ali sam u dodo. Au, koji smrč. Sad ćemo da vidimo. Aj čaba to. Koga ti? Au, ovo ima smrdljivi bow, ovo ima... Znači ja imam bow najgori za kombat. To je zapalio sebe mental. Idem u zonu, idem u zonu, idem u zonu.
Pa sine, pa gde gledaš? Kad si popio shield, sunče spadio. Kad si popio toku shieldova? Ajde, sine. Ajde, sine. Stani da te upucam, brate. Šta gradiš toliko? To bi bio, ljudi moji, primal challenge. Ako vam se video, bacite like i subscribe. Samo za bow challenge. 3000 lajkova. Instagram i sad spavkijete. Hvala što ste gledali, a mi se vidimo u nekom narednom klipu. Ćao.